Slušajte Radio 2M. Radio stanica Slobodne Srbije. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije. Ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I da si ti muzič. I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj krade. Bože, bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja to piše. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde da poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Skype adresa radio.2m4. Telefon za uključenje u program 2653760. Pozivni za Beograd 011. Dobar dan, poštovani slušaoci. Evo nas u novom izdanju kultne emisije Gnev Srbije. Danas je utorak, 24. januar. Nismo ni počeli. Veki je već. Evo, Veki, pozdravljate Mila. Kaže da je muzika bila izvanredna. Čoveč, nismo ni počeli emisiju, već je dobio pohvalu. Uglavnom, sad ste da vam kažem, da, danas je utorak, napolju je vreme tako kako jeste, solidno, nije puno hladno, nije loše. Vidite vi kako se odvija ova naša politička scena. Ovde se za u roku 24 časa dogodi toliko stvari da, ja ne znam, ajde da pretpostavim, da se ovoliko događaja ne desi za, recimo, u Švajcarskoj za nekih mesec, dva. Koliko se ovde kod nas svega i svačega izdešava. Ono što mi je veoma bitno za današnju emisiju, mislio sam da otvorimo kasnije jednu temu, a da ja slučajno ne bih zaboravio jednu veoma bitnu stvar, bolje to sad odmah na početku da skinemo sa dnevnog reda. Mada, to je stvar koja je postaje polako vanvremenska, vanpolitička je odavno, malo da se prisjetimo kakvi su nam nekad preci bili. Ovih dana je krenulo iskrcavanje naše vojske na Krf. Bilo je tu svega i svačega, znate i sami. Italijani i Francuzi nisu hteli da daju našoj vojsci brodove za prevoz, pa je onda neobjašnjivim potezom koji je nama savršeno odgovarao ruski car Nikolaj II. Zapretio da će preći na ovu drugu stranu i da će napustiti saveznike, da će stati na stranu Nemačke. Taj potez, ja sam nešto malo čitao, malo sam tražio, malo sam istraživao, je neobjašnjiv iz razloga dosta savjetnika Nikolaja II. Su bili poreklom, nisu bili Rusi. Bilo je tu i Nemaca i nikomu nije savjetovao da stane na stranu Srbije takvim ultimatumom, odnosno ultimatumom da Francuska i Italija pošalju brodove.
i on jednostavno sam slomio, kako je tu demokratija pala u vodu. On jednostavno sam slomio i zapretio im je, kasnije su stigli brodovi, prevozili našu vojsku. Ja ne mogu da setim, našem narodu nije nikada, a ne znam za neke veće usluge koje je neko činio, a pritom staviši svoje carstvo na kocku, kao što je to uradio Nikolaj II. Lično mi je bilo veoma drago kada mu je podignut spomenik u Beogradu. Bio sam tamo par puta, pa svaki put zastanem. Bacim neku sliku sa Nikolajem, bude mi drago. Puno mu hvala na tome. Uglavnom, naša vojska je, znate i sami, prolazila kroz arbanske gudure. Napadali su ih lokalni Albanjerosi. O kakvoj se vojsci radilo dovoljno govori jedna činjenica iz određenih armija, odnosno divizija, su naši ljudi, Srbi, vojnici koji su bili gladni, promrzli, pa koji su išli da po selima albanskim da uzmu koze ili bilo šta što se može jesti. Izvođeni su na streljanje zbog discipline vojske, a na streljanje su izvođeni ljudi koji su prošli i Cer i čuvenu Kolubarsku bitku, samo da bi se održao, da bi se održala disciplina. Ja ne znam, ti koji su ih streljali, isto naši, i ti koji su dali naređenja, da li baš moralo tako da ide, ali u svakom slučaju mislim da im je, ja se ja pretpostavljam, kao što ovi čitaju Putinove i Trumpove misije, sad ću ja da čitam, pretpostavljam da ih je u tom trenutku srce stislo do samog pucanja. Nije to lako raditi. Naša vojska je stigla na Krf, otprilike oko 150.000 Srba je stiglo. Jedan podatak koji je, veliki broj naših vojnika je umro. Kaže se da je umrlo ovoliko i onoliko vojnika, međutim, veliki broj je umro par dana nakon dolaska na Krf, i sad će ljudi reći zbog ovog, zbog onog, jednostavno zbog toga što mjesecima nisu jeli kako treba, to jest nisu ništa ni jeli, nešto jadno, bedno, i onda na Krfu, na ostrvu Krfu, bogatom maslinama i voćem, su krenuli da naglo unose hranu u svoja tela, i zbog toga je veliki broj vojnika umro. Mislim, sad kad pogledate to, oprostit ćete mi, nećete mi shvatiti pogrešno, iz ove današnje perspektive to ispadne smešno. Mislim, ljudi su umrli, naši ljudi su umrli zato što se, čak se nisu ni prejedali, nego su jeli normalno, ali jednostavno pre toga mjesecima nisu ništa jeli ili jako slabo, pa organizam nije mogu da primi, da prihvati hranu. Neverovatne stvari. E, pošto su onda nakon toga krenule i tifus i bolest i sve, svi oni koji su bili zaraženi, faktički oni su bili na neki način otpisani, oni su prebacivani na ostrvo Vido. To ostrvo Vido je par kilometara od Krfa, veoma je blizu, i ako se dobro sjećam, bio sam tamo pre 2 godine, to ostrvo je dobilo ime, ima neke veze sa zmijom, sad izvinite, ovako iz glave vadim, ima veze sa zmijom zato što je ostrvo potpuno golo. Kada odete danas na Krf, ono je onako polugolo, ima slabo drveća, a mogu zamisliti kako je bilo u to vreme. I onda su navodno taj teren odgovarao zmijama i tamo Grci nisu nišli. Pa su tamo odlučili da smeste naše ranjenike i ljude koji su bili bolesni, da ih odvoje od ovih drugih, da se ne bi širila zaraza. Gro vojske na Krfu je smeštan, odnosno na ostrvu Vidu, pardon, je smeštano direktno na tim stenama, znači bez ikakvog hlada po suncu. Šatora je bilo jako malo. I onda kada se na tom ostrvu, kada se počeo pojavljivati i širiti zarazu, tifus i ostale bolesti,
onda su odlučili da naše vojnike, da tela naših vojnika bacaju u more. Od tuda je nastala i pesma od Milutina Bojića, čuvena plava, pardon, izvinite, čuvena plava grobnica. To je uz pesmu Tamo daleko verovatno naša najlepša i ujedno i najtužnija pesma. Po nekim procenama, sad naravno procene su različite, broj Srba, broj naše vojske koji je bačen u more iznosio je negdje između, kod nas uvijek između, nikad se ne zna, između 4,5 i 5,5 hiljada ljudi. Zamislite koja je to brojka. Do skoro je, to jest i sada je, bar je tako rekao vodič kada sam bio tamo pre dve godine, bilo zabranjeno da se u tom pojasu kupaju ljudi i da uopšte love ribu. E sad, ljudi, ko ljudi? Mi kad smo došli na ostrvo Vido, bili su tamo neki ljudi koji su se kupali, bilo je ovih naših kauboja. Kakvih se na ovom svetu imam budala, ne može čovjek da zamisli. Bilo je ovih naših kauboja koji su dolazili u tim brodićima zajedno sa mnom i koji su se otišli na Vido ljudi da se kupaju. Šta da vam kažem, doduše, ajde, da budem pošten, to je bio minoran broj. Od tipa 200 ljudi koliko je stiglo, možda njih je desetak otišlo. Takvih uvijek ima, šta ćete. A ovi ostali ljudi su bili više nego korektni. Ispoštovali su ono šta su došli da vide. Kad odete na ostrvo Vido, imate jednu veliku kuću, kamenu, spomenicu, obeležje u kojoj je sahranjeno, mislim, oko 1500. To jest, u toj kosturnici, spomen obeležju, ima 1500 kostiju naših vojnika s imenom i prezimenom. Dole malo kad se spustite ispod spomen obeležja te kamene kuće, kosturnice, kako god, imate na jednom zidu uklesane reči Milutina Bojića iz plave grobnice. Ono što bih svima vama preporučio, pošto naši ljudi dosta pate od putovanja po inostranstvu i ono, ako ne vidi Beč, ne može da umre. Ako već idete, ako ste u mogućnosti naravno da putujete negde, svratite do Grčke. Ja sam imao tu sreću kad sam išao dva puta na more, išao sam ciljeno, naravno prvi put sam bio u Solunu na Zetinliku, na velikom stratištu naših vojnika, to je tek posebna priča, a sljedeće godine, odnosno pre dve godine sam bio na, kao što sam već rekao, na Krfu, pa idite ako možete, obiđite ta mjesta. Po nekim procenama na ostrvo Vido godišnje dođe oko 15.000 Srba, što pošteno da kažemo i nije mala brojka, mislim, fin je broj s obzirom kada se uzmu sve okolnosti koliko propadamo u svakom smislu, fina je to brojka. Ako možete obići to, obuzet će vas posebne emocije koje nećete moći baš da objasnite. Sad sam postao neki psiholog, psihijatar. Najbolje da vidite sami. Samo odete tamo i ako vam je teško padne da idete ili počne da se tresete, što je moguća reakcija, možete pre toga drmnuti koji bensedin ili drmnite, ja bih vam to više preporučio, drmnite koju rakicu ili koje pivo, da se malo smirite. Sad će neko da kaže da bogohulim, ne bogohulim uopšte, pošto kad ulazite na ta mjesta i kad vam prolaze sve te historijske slike kroz glavu, a manje više onaj tamo koji ide i ima bar osnovno istorijsko predznanje, nije baš lako tamo kročiti. Ono što je posebno zanimljivo, pre 5 dana i 101 godine, odnosno 19. januara 1916. godine,
prvi vojnici koji su stigli na krv, stigli su u mjesto Guvija. A tamo baš kad sam bio na krfu, baš sam bio u to mjesto. Pa onda, mislim tamo smo celi. Pa onda na toj plaži imate isto jedno obeleže gdje, na kojem piše na našem grčkom i engleskom jeziku da je prva srpska vojska koja je primljena krv, primljena tu baš na tom mjestu se iskrcala. I imate, stoji uvek gore naša i grčka zastava. Lepi osjećaj kad odete negdje na more u neku inostranu stranu zemlju, a na plaži na kojoj se kupate stoji zastava naše zemlje. Ovako, dosta zanimljiv je osjećaj. Inače, baš sam nešto sinoć razmenjivao preko Face-a neke poruke. Ja ne znam, mislim, ljudi imaju različite iskustva, naravno. Ne znam kakvi su južni Grci. Ovi Grci koji su na Kritu, na ostrovu Kritu, kažu da oni imaju, tako sam bar čuo, ne znam, nisam se uverio u to, da oni imaju potpuno drugačiji mentalitet od Grka, što je normalno, pošto se istorijski drugačije razvijali. A i ta civilizacija je starija od kopnene grčke civilizacije, no kažu ljudi da postoji razlika valjda između severnjaka i južnjaka. Ja znam da ovaj makedonski deo Grčke, kada sam bio, kada sam šetao Solunom, pošto sam imao specifičnu majicu sa našom i grčkom zastavom, baš sam onako, majicu sam namjerno obukao baš iz tog razloga, gledao sam ljude i ljudi su onako samo vas pogledaju, nasmeju se, jednostavno vidite, facina im je drago. Tako bar važi za Solun i taj deo. Dosta Grka me pitalo za koga navijam i ostale stvari, jednostavno priđu, ljudi pitaju, pošto skontaju da ste Srbin. Ja sam imao veoma prijatne iskustva i baš se onako oduševio. E sad, čuo sam od nekih drugih ljudi da neko nije imao, neko imao, valjda zavisi kako se kome zalomi. Generalno, ja mislim da je tamo dobro i da svako tamo treba otići, to ono bez bez ikakvog razmišljanja. Ako ste u prilici, obavezno, eto tako da kažem, obavezno idite tamo i vidite te naše žive spomenike od kostiju, krvi i mišica našeg naroda. Strašne stvari. Drugi narodi su pravili svoje spomenike i spomenike svojim palima od kamena, drveta, zlata, srebra, ko je koliko bio i mogao, a mi smo naše spomenike pravili od kostiju, lobanja, prelivenih i natopljenih krvlju. Ono, sad kad sam ovo pričao, sjetih se i Čegra. Bitke na Čegru i čuvene, kod Niša čuvenog spomen obeležja od glava srpskih ustanika. Ovako, kad se stvari poslažu, da ne idem dublje u istoriju, mada me baš sad povuklo, moglo bi se pričati. Baš smo mi neki zeznut narod. I ova priča će biti potpuna suprotnost priči koju sam hteo da pričamo zajedno i da se javite i da pošaljete poruke na temu koja će, kao što sam rekao, biti potpuna suprotnost ovoj junačkoj herojskoj priči. Malo naroda u svetu je svoje spomenike i svoju istoriju, a pre svega spomenike, podizalo od kostiju. U nama se baš moglo. Zvuči odvratno ovo sad što kažem, ali moglo nam se. Šta ćete? Bolje živjeti u bilo kakvom obliku rata nego ovakvom trkavom i nikakvom miru. Gdje samo čekate kad će ostrefiti rak srčka, gdje radite za 200 evra i kao svima je dobro. I onda toluju sa svih strana, samo da bude mir, samo da bude mir. Dosta zanimljiva tema. O čemu sam ja hteo? Bilo mi najbitnije za današnju emisiju da spomenemo to za naše heroje ovako na brzinu, bez detaljnih analiza. Naravno, kada dođe trenutak, posvetit ćemo
Vladimire, ako slušaš ovaj radio, veruj mi da sam dobio istu poruku od još jednog prijatelja. Istu tu poruku sam dobio od još jednog prijatelja. Verovi li ne? Šta sam teo da vam kažem? Volio bih pre svega, ajde da pročitamo šta je Mila rekla. Dobro Mila, sad ti kažem, sad si ja prekidao ovu dobru muziku pa sad mene slušaš, htjela ne htjela. Dalje kaže Mila, sada da pitaš slučajnog prolaznika, naročito ove evropski nabrijane rodoljube, tvrdići da nam Rusi nikada nisu pomogli. Veruj mi, gledala sam to na TV-u, gdje neki novinari desinom tvrde baš to. Niti su oni pročitali jednu knjigu iz istorije, niti su to smatrali za potrebno, ali zato znaju da drže slovo. Šta reći takvim ljudima? Pozdrav, pozdrav Mila. Ma da, mislim, ja sam, mislim, znati sami, otprilike kako se, kojim tokom idu emisije i već je sad vidjeli neka moja raspoloženja. Mene su u početku krenuli ljudi da napadaju kako ja, ne znam, pljujem po Rusima i tako dalje. Ne pljujem ja po Rusima, nego samo iznosim činjenice. A ako nam je neko kroz istoriju pomogao, pre svega smo pomogli sami sebi, našom hrabrošću. A ako je neko u određenim momentima malo pogurao, pa taman je on imao korist od toga, tako je bilo, to jesu bili Rusi. Mislim, to nema šta se priča i prvog srpskog ustanka, evo još jedna stvar gdje smo pomogli Rusi ovako na brzinu iz glave, kada je već Mila spomenula to, kada je potpisivan Bukureštanski mir između Turske i između Rusije i Turske u prvom srpskom ustanku, to je tokom prvog srpskog ustanka, kada je pao taj dogovor i to. I kada je jedan od najvećih generala ikada, Suvorov čuveni, kada je probio dole, napravio jedan lucidan potez i probio Turke, prešao na drugu stranu Dunava u Rumuniji, da vas ne davim. Uglavnom, u toj, jedna od tih tačaka Bukureštanskog ugovora nosila i to da se Srbija smatra oblašću. Do tada je Srbija bila razbacana na Sandžake, a tada je prvi put u jednom dokumentu posle IHH i godina, posle par vekova, spomenuto da je Srbija oblast. Miloš Obrenović kada je išao u Carigrad, danas kaže ovi turskom sultanu na noge ili kako god hoćete, on je stalno potencirao tu priču oko te tačke, da li ona bila 6 ili 8, mislim da je bila 8 tačka, ne držite me za reč, tog ugovora, i stalno je potencirao priču da se u tom ugovoru Srbija smatra oblašću, i to je kasnije dosta pomoglo i oko samog odvajanja, tako da kažemo, Srbije od... Tad smo mi radili priču istu kao što, ajde recimo, malo je neprijatno i nije baš dobro te anahronizme i vremena porediti, ali recimo danas ovo što rade Šiptari nama, tad smo mi to radili Turcima. E sada mi neko ne priča o pravdi i ostalim stvarima, pravda je kod onog koji ima batinu. Kod tog je pravda. A ne kod onog ko šalje voz na relaciji Kraljevo-Požega. Tako da mesta pravde tu baš nešto i nema. Da vidimo poruke. Da, Zoki piše, nije Čegar, nego Ćele kula od glava napravljena. Pa da, mislim, nakon bitke na Čegru. Kada se Vojvoda Sinđelić razneo i svoje junake i ove Turke kad je razneo, pa je podignuta Ćele kula. Da. Mislim sam stalno... Da, Zoki, dobro si mi ispravio, pravo si, to je to. Ne mogu da verujem. I od Aleksandra je stigla. Stiglo je više poruka... pred samu emisiju, što preko Face-a, što ovako, a sad mi isto Aleksandar piše, Aleksandar mi isto piše istu poruku, uglavnom svodi se na Mišu Vacića, i sad Aleksandar piše, da li si video jutrošnji intervju Miše Vacića na N1
televiziju emisiji Novi dan. Pa kako ti kažemo, Aleksandre, nisam video, ali sam video, nisam gledao i to, ali ljudi su im poslali veze do toga, do tog njegovog intervjua, pa, a upravo, kako je život splet čudnih okolnosti, nekad neke nepredviđene stvari vam idu u prilog, a nekad ne idu. Upravo sam htio da popričamo, i tu me baš zanima vaše mišljenje, posebno što smo shvatili da na samom radiju i svi mi smo ovako po geografskom pitanju dosta šareni i što i što ovaj imamo i drugačije poglede na određene stvari i na kraju krajeva što smo i različitih generacija, pa se onda može ovako napraviti jedno sveobuhvatno mišljenje. Šta sam teo da vam kažem, da. Teo sam da pričam o ovom drugom delu emisije o tome da da li, to jest šta vi mislite, kakav mentalni sklop imaju ljudi koji su članovi SNS-a. Dakle, kakav je to profil ljudi? Šta se to njima dešava kada oni nakon ovog svega se masovno učlanjuju i postaju članovi stranke koja je na vlasti? Da li je to zbog ekonomskih razloga, nekih razloga psihičke prirode? Da li ih je neko naterao na to? Da li nesvesno ulaze u to misleći da SNS stvarno radi pravu stvar za ovu zemlju? Da li svesno ulaze u to u fazonu gazit ću preko mrtvih samo da meni bude dobro, a država nek se i raspadne i zadužuje, bitno da je moj stomak pun, za druge me nije briga? Šta se u njihovim glavama dešava? Ne znam. Ako ima neki, ako ima ovaj neko ko je psiholog ili psihijatar, da li bi nam to mogao objasniti? Mada primijetio sam kada se struka petlja sa politikom, obično to nekako negde zastane i izgubi se ovaj u prostoru. Šta vi mislite? Šta se dešava tim ljudima i zašto? Svi znamo da ovaj je, svi su govorili na onu zemlju od 22-23 miliona stanovnika, tako je 10% ljudi bilo, 10% stanovništva Jugoslavije su bili članovi KPJ. Kako je to bila diktatura, kako je to bilo ovo, kako je to bilo ono. Sad se ispostavlja da u ovoj, da u ovoj maloj Srbiji od 7 miliona i 102 hiljade duša, od toga 6 miliona Srba, ispostavlja se da je samo u SNS-u više od 700 hiljada ljudi, odnosno podatak je bio, mislim, 600 hiljada prošle ili pretprošle godine, ali je rapidno počeo da raste baš u te godine. Znači, dakle, što je veća neimaština, možda i to odgovor, što je veća neimaština, ovaj, više njih se i učlanjuje ili ko zna iz kog razloga. Tako da cifra od 10% je sam SNS premašio, znači bez ostalih stranaka. A kamoli, Aleksandar, se čujemo, to jest Ratko. Ratko, da. E, vrate moj, kakav si? Nikako, kao i ovo vreme. A, reci mi, ovaj, jesi slušao ovo što sam pričao o članstvu SNS-a i koji su to razlozi što se ljudi učlanjuju? Šta misliš, u čemu je caka? Pazi, traži si psihijatra i upravo se tu oni kad se umešaju, pa onda treba njima ovaj, neki ko će da ih analizira šta su rekli. Nema razlike tu, sjeti se Milošević. Mm-hmm. Kako je razlika? To je, nema je. Pa ne verujem da je ima. Pazi, u nekom smislu sračunatom gde ljudi to sa nekom svešću, razmišljanjem, ono, znaš, odabirima i to je onda kao krajnje rešenje, ajde šta ću da radim. Mada se svodi na to. Ne vjerujem da tu razum ovaj, presuđuje. Da je razum, onda bi to ne bi nikad ni došli u ovakvu situaciju. Bar tako ja kao eto, čovjek koji nema veze sa psihijatrijom i psihanalizom i bilo čim. Ako razmišljam.
Jer ponekad tako i ja razmišljam, ali se trnem pa se ne dam. A šta misliš, je li ima, meni se nekako čini da u narodu našem, vjerojatno tako kao i drugih naroda, ne znam, da postoji uvijek jedan procenat ljudi koji će uvijek stati na stranu vladajuće stranke, biti njen član. Znači, nebitno koja je to stranka, da li je KPJ, SPS dok je bio Milošević, danas SNS i to. Da je to neki procenat ili se taj procenat izgleda povećava vremenom. Pošto ne znam baš da li su socijalisti imali ovoliko, ne vjerujem da su imali ovoliko članova, znaš. Kao danas SNS. Jesu, ja mislim da su socijalisti imali najviše. Aha. Socijalisti su, čini mi se, imali blizu milion, ako se dobro sećam. E sad, da li je to laž ili ne, napumpani su i oni, jer... Uh-huh. Iskreno ti kažem, evo ispričat ću ti jedan slučaj, pa mi posle ti odgovori na sve. Ajde. Neki dan sam otišao u poštu, glavnu poštu u Valju. Ima 11 šalter, dva službenika rade. Pazi, dva službenika rade, rade do 7-6 sati. Došao sam na šalter, onako izeritiran, zamisli u glavnoj pošti dva službenika. Da. I u jednom trenutku blokira sistem. Nema uplate, nema ničega i oni za šalterom ljudi su poludeli. U jednom trenutku ne znam ko je pomenuo sistem i to, i onda se ja nadovežem na sistem, ali ne sistem poštanski, nego sistem državni, i napadnem tu javno, sad će Vučko doći i bla bla bla. Od 10 ljudi koji su tu bili, pridružilo mi se petoro. Verovali ne, mislim, kroz smeh. Tako da ne vjerujem da oni imaju baš toliko pristalica kao što to, ovaj... Bar ne onih iskrenih, znaš. Ali pazi, tebi to, da li je neko iskren ili neiskren, kako ti kaže, znaš, ono, neko ukrade iskreno, neko ukrade neiskreno, suština je da je ukrao. Mislim, razumeš? Jeste, ali vidi, nismo samo mi tu su svi narodi, tako znam. Od pamti veka mi volimo lidere, vođe, divimo im se... Što ja znam, i to... Drugo je sad, oni što to pametno rade, zaista pametno rade, i treba čovjeku dati Nobelovu nagradu za manipulaciju, zaista je zaslužio. Evo uzmi ovo sa elektrodistribucijom i ovim računima. Aj, joj, vidio se. Čista nameštaljka, čovječe. I on se sad tu pojavio kao Robin Hood, ja spašavam narod. Pa to smo juče baš u emisiji zaključili. Jeste, sada narod ima mozga. On bi rekao, čekaj, neka greška je bila, pa ako su prevarili... I on to ozbiljno misli, to treba smeniti istog trenutka generalnog direktora, na primjer. Ma kakvi, bre. Pa tu međutim, će ti od toga pa nema ništa. Ma ne, slušaj, oni će ponuditi narodu, ponudit će dva niža razredna službenika, tipa ljude koji rade za šalterom, i to će ih negdje drugdje prebaciti, i to ti je to. I to će biti predstavljeno kao borba protiv ti, kao što ne rade, što su pogrešili, to razumeš? Samo tamte mante, ništa. Jeste li vidi, sad ti pitaš kakav je sklop razmišljanja tih ljudi, ušte kakav je sklop njihov sam. Evo, je došao na vlast sa pričom protiv korupcije Mišković i Vlavova. Daj mi recimo, onete, koliko je završeno sudski postupak? Pa nije ništa završeno. Pa ništa. Šta sad? Ništa, nikom ništa. Jeste. Onda juče pominješ neke stvari, kažeš šta su dobro uradili, ajde da se setimo. Pa evo, na primjer, navešiš ti šta su dobro uradili. Što se ajde. Evo Telekom u Republici Srpskoj, na primjer. A zar to nije dao Koštunica bio? Zar on nije dao lovu za to? Jeste, ali ne, govorili smo o vlasti uopšte od kako su došli ovi do... Eto, urađeno je, na primjer, to dobro. Pa i u Crnoj Gori su to nešto uzeli, šta ja znam. Uh-huh. Sad mene interesuje sklop tih ljudi koji su tamo, koji rukovode. Uh-huh. Ako su već to vidjeli, uradili, šta ja znam, zašto ne nastave tako? Međutim, taj podanički duh. Uh-huh. Ja mislim da to... preovladava kod nas. Ja pokušavam da ovakvu situaciju, gledajući globalno, spustim na jedan najniži nivo, a to je porodica. Znam da to ne može tako da se primeni u širem smislu, ali mislim da je to temelj. Nakon kako se ti ponašaš u porodici, kao da li, neko je glava kuće, neko mora da vodi to. Ili ako nije pojedinac, onda nalazi se kompromis pre svega između žene i muža. Pošto su deca, naravno, je tako, neiskusna, mlađa, nestaju i mi ih učimo, je tako? Uh-huh. Ja, sad, ako smo mi roditelji, ako moje dete vidi kako mi komšija krade drva, a ja ne učinim ništa, onda komšija razmišlja, ova budala vamo preko puta, ajde po danu, zašto bi se mučio noću, ne spavao i cvikao da će vam vidi ili neće,
ući će mi u dvorište i udarit će mi šamar. Uh-huh. E tako radi ovi naši političari, s tim što dobijaju neku naknadu. Pred koliko smo mi čega dali, a da nam niko to tražio. Znaš zašto? Oni ti, zašto? To jest, kako oni naknadu dobijaju? Ne dobijaju oni naknadu od ovih iz Europske unije, od njih. Nego oni ti dobijaju naknadu, to jest dobijaju pravo da i oni deo kolača koji se pljačka od našeg naroda i naše zemlje uzmu za sebe. Znaš, to ti je ono kao feudalni sistem. Nešto daješ caru, nešto ostaje agama. Veoma jednostavno. E, ne, oni su ulozi tih aga i ja mislim da se i njihova svest menja. Da su to ljudi, pa evo kreni, na primjer, ljudi ne znaju ko je, na primjer, bio Boris Tatić, je li tako? Mm-hmm. Ne znaju da je čovjek ležao na neuropsihijatriji, da je bio pred rasulom, da je bio u teškim depresijama, da mu je žena pokušavala nekoliko puta da se ubije, završila je u manastiru, da je imao problem sa roditeljima, da je prodavao novine i šta ja znam. Znači, čovjek je imao od malih, iz rane mladosti neke probleme. I onda je došao na neko mjesto, tu mu se pomutila svest. Uzmi Vučića, pogledaj ga. Ja ne znam kako on izdržava, a da ne pukne u sebi. Jer je on ono što nije. Mislim da to nije on. Nije on, ja mislim da je on ono drugo ja. A jel si ti primetio, da on dosta tih gestikulacija, poteza, izigravanja žrtve, on je to isto radio kad je bio radikalima, samo što je on promenio priču. Mislim da je njegova suština ostala ista i malo se nadogradila, u stvari u dobroj meri se nadogradila, pokupuju te neke zapadne fazone, ali forma je njegova drugačija. Znači više, kao što je ono strahovito pričao za ubit ćemo 100 muslimana za jednog Srbina, one budalaštine, sad ovaj priča to u kontrasmeru za Evropsku uniju, razumeš? A vidi, pa tu je to iracionalno. Jer znaš, tu on dolazi u jednu fazu gdje će on jednog dana neće znati sam on ko je. Ja govorim o njegovom psihičkom stanju. Pogledaj mu gestikulacije. Podsjeća me blago na Mussolinija. Hitler je tu baš ono, šo? A on ima takve neke... čas jednog trenutka je Merkel, čas u nekom drugom trenutku je, kako se zove, ne znam već, ko glumi neka... Znaš, i narod to gleda, i narod to ne primećuje. I drugo, ja ne razumijem njihov spol. Evo juče, stigao nam je, kako najavljaju sve televizije, ministar inostranih poslova BH, je li tako? Da, i primio ga je predsjednik vlade. Samo jednu stvar, ali ti znaš da Bosna i Hercegovina nema vladu. Da li razumeš? Da, razumem te, naravno. Poni mi ukazao čast ima što ih je primio. I dao im je... Jesi video, molim te, Ratko, samo nešto, sad si me dobro podsjetio. Jel si video što izjavio Vučić da podržava suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine? Znači, čovjek bukvalno, nakon tog sastanka je to izjavio, čovjek bukvalno s oproštenjem naših smo piša po ovom narodu i s ove strane Drine i s one strane Drine, znači po Srbima, s obe strane. Znači, kaže, podržava teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Ajde se vratim unazad. Kad je potpisan taj Daytonski sporazum, uh-huh, ali shvataš da Bosna i Hercegovina kao priznata zemlja nije postoja. Da, naravno. I kad gledamo pravno, sve ono što je potpisano kao BH, to ne važi. E sad, ko nam je kriv? Evropa? Ne. Zašto Vučić ne kaže, stanite ljudi, šta je ovo? Naprimjer, znam činjenicu da je Bosna, da je Daytonski sporazum federacija imala 7 nadležnosti. Legendo, 7 nadležnosti. I predsjedništvo, a to predsjedništvo ima manje ovlaštenja nego sam Nikolić što ima u Srbiji, naprimjer. Znaš, koncenzus mora da postoji. I sad, ako tamo u ugovoru piše da Srbija je garant mira i Daytona, znači ima odgovornosti, imam pravo da se u nešto mešam. Pa meša se on, vidiš da se on meša. Nemoj ti da grešiš, meša se on, samo što on govori da on podržava ovaj... Vidiš, čekaj, stani. Pazi, prvo, nije podržao i nije pozvao Srbe na izlazak na referendum kada je bilo za Republiku Srpsku. Dobro, znači to nije uradio. Razumeš, a ček, ako to razumeš, a kako sad onda ovo drugo tumačiti? Prvo, to nije podržao, s druge strane izjavljuje kako je Bosna i Hercegovina treba da zadrži svoj integritet i suverenitet, da je to jedinstvena država. Kako to on? Jeste, to je ta igra koju on igra, kao i svi ovi naši majmuni.
koji su obrazili da mogu da zajebavaju ljude koji su za njih ono par excellence veličina. Mm. Ali ja mislim da oni više, pazi, ja mislim, Ratko, ja mislim da oni više time zezaju ovaj ljude u Srbiji, zezaju Srbe, razumeš? Zato što dosta ljudi će ti reći, mislim čak da si ti krenuo u to nekom pravcu, sad, ali ajde ti ćeš mi ispraviti, dosta ljudi će ti reći kao, razumemo zašto nije javno podržao Republiku Srpsku, da se ne bi ovo, da se ne bi ono, a šta bi bilo, evo, da je podržao javno i da je rekao izađite na referendum, šta bi bilo? Šta bi bila kontramera, šta? Otekli bi mu glavu, bilo bi novo bombardovanje Srbije. To je problem. Eto, dolazimo do glavne tačke da ne dužimo dalje. Ajmo sad da napravimo jednu stvar, da uzmemo primjer. Dodik i on. Da. Pazi, ja ne znam šta se tamo dešava, vjerovatno ne znaš niti i vjerovatno je tamo teško. Uh-huh. I ne živi se nigdje lepo, da se razumemo, pogotovo ne na ovim našim prostorima, bar na jugu što se tiče bivše Jugoslavije. Uzmimo tog Dodika. Mislim, ako ga uporedimo sa znanjem i šta ja znam, Vučić je daleko iznad njega i to. Mada on i on koristi onaj sistem, Milan je to govorio, ne može svako da priča sa njim. Dovedeš nekog tamo iz akademije da priča, počistili ga. Da. Vidiš, taj Dodik je bezobrazan. Uh-huh. Evo kad su htjeli da smene njega, na primjer, to sam juče sinoć čuo. Htjeli su da ga smene, ja rekao, dobro, šta je ovo? Aj smenite me, ja ću sada ovdje kući da se vratim, da izvedem ljude na ulicu i šta? Oni su se iznenadili. A čekaj, kako ti onda objašnjavaš da Dodik sme tako da priča, a da Vučić samo titra, da on ne sme tako da priča? O čemu je to onda caka, šta? Znači vidiš, Dodik govori sve te stvari, sve to radi, jednom, hvala Bogu, glava mu je na ramenima, Republika Srpska je tu, Bosna se polako raspada po šavovima. Znaš, izgleda da nemaju Dodika toliko u džepu kao što imaju njega. Kao što sam čuo onu priču i pisao je to neko, ne znam, u nekom tabloidu, jedan novinar i iznosio je javno da je to pederčina, da su spavali tamo na patosu u Briselu, da im je ona Catherine Ashton rekla, ajde bre majmuni, ako ne potpišete ovo, objavit ću sve što znamo vama i bla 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 bla. Mislim, razumeš? Jedino to. A s druge strane, kad razmislim, možda je karakter takav kako se zove Dodik? Ja mislim da je to do karaktera, vidiš, ja baš mislim da je to do toga, to što si ti spomenuo sad. I ja bih rekao, čovjek je takav, pazi, on će neminovno nagrabusiti. U smislu da će kako da ti kažem, skinit će ga sa scene. Ali evo, čuo sam pre 2 godine kad je pričao kako su mu prijetili, zaista jedan ambasador, rekao mu je, zapamtit ćeš i osjetit ćeš svu silu američke vlade. Dodik mu je onda lepo rekao, dobro, nema problema, gospodine, ja sad lepo se zovem konferenciju za novinare i reći da ste mi prijetili meni i moje porodice. Smrću. I ovaj ga, kaže, posle pola sata molio da to ne uradi i pustio ga je na miru. Znači, vidiš, ipak je karakter, treba imati petlju, pokazati zube i bolje tako prođeš. E sada pitam ja tebe nešto. Ajde sad ti mi odgovori, zašto to Vučić ne radi? Zato što on nije prvo, on nije takav mentalni sklop, nije takav karakter. A drugo, zar ne osjeća da se menja klima, izvini. Evo sad sam tramo. Čekaj, stani, ajde, evo sekunda, kako može da osjeća, pazi, šta on osjeća? On ne osjeća ništa, gledaj. Trump je već pobedio, znači inauguracija je tu, sve je završeno. I on dozvoljava da u Beogradu one sektašije, one žene u crnom ili koje već bio nek tamo lude, da održavaju protest. Znači već je završeno sve, ovo je već pobedio i ovo mu i dalje bude prstor. Onda se uhvati u pogrešno kolo i onda je on najebobat. Ali pitanje je koliko će, znaš, vidjet ćemo, pazi, sad čitu sam neke vijest, čućiš i ti kasnije u vezi Trumpa, povukao neke poteze, nešto to sve, vidjet ćemo šta će biti, ne znam, ajde, vidjet ćemo polako. Ali u svakom slučaju, on ti, kako ti objasnim, on samo menja gospodara, razumeš, to ti, on ti je feudalni sistem. Imaš cara, car dobija 10. deo, imaš feuda i kmeta. Feud uzima od kmeta 11. deo i to je to, razumeš. Znači, ovaj kaže, mi krademo iz Srbije malo, ukrademo iz Srbije puno, ti uzimaš jedan deo, pakuješ to i... Jel ti vidiš da on pare iznosi, da su počne neke priče za cure, da on pare sve iznosi preko stranih računa. Miš da pravi sebi izlaznu varijantu, šta? To ćeš gaš. Naravno, pa evo pogledaj, malo je se hvalio da su ga svi stvarno na početku zvali. Stvarno je, kad gledaš, sad iz kojih razloga i pobuda, zašto su ga zvali tamo, vamo, Davos, ne znam, pa i pre toga. Koga zove sad? Niko. Koga zove sad? Znači,
slušao neki dan analitičara, jer nije čudno ovo, jesi primetio kako je ovo organizovano, a kao spontano protiv Trumpa? Pa znači, te je spontano, čoveče. Ma da je spontano, pa pola grada u Americi čuo si juče uključenje našeg čoveka iz Chicaga, bre, da je spontano po svim gradovima napravili show tamo, kako može biti spontano? London, Paris, Paris, pa i mi u Beogradu, šta. Znači, neko je to organizovao i menja se nešto, ali pazi, ogromno se menja. Prelazak jednog sistema u drugi, ili vlasti, ili moć, ili nije bitno, ali nešto se zaista menja. A ovaj se drži kao budala. To kola Merkel, ovaj, kako se zove, ovaj francuski predsjednik, ovaj, šta je, znači, on je se priključio tom kolu. Jedino gdje mu šta ostaje? Ostaje u Srbiji. I veruj mi, sad on bit će parlamentarnih izbora garantovan. I ja isto to mislim, to isto moje mišljenje, ali vidjet ćemo to potom. I to mu je jedino još, eto da produži, još 4 godine. Posle toga, nestaće u vidu magle, veruj mi. Nisam, poštujem tvoje mišlje, to sve u redu, ali mislim da tako baš neće ići. Ja mislim da će on, ako sad budu bili parlamentarni izbori, dobit će podršku koja nije zapamćena od 90. godina, od višestranačkog sistema, dobit će podršku koja nije zapamćena i trajeće on još. Samo znaš šta mi se otvara kao opcija? Sjeti samo što prekidam. Sjeti se nezapamćene podrške Miloševića. Da, to nikad, pa nije to bilo daleko, legend. Znam, ali pazi, ali koji vidi, zašto bi Zapad, pazi, Milošević je uradio šta je uradio, kasnije počeo da kontrira Zapadu. Sad se nameće trik pitanje, zašto bi Zapad rušio Vučića, šta on njima kontrira, šta on njima do sada, pa sami smo rekli, znači on je već, on njima daje i više nego što oni traže. Razumeš me? Gdje je on njima rekao, neću, ne može, ma ne može više, dokle ovako, ne vredi. Razumeš? Koji je interes Zapad uopšte da ga ruši? Mogu jednostavno od njega napraviti novog Mila. Mislim, postoji ta opcija. Ne kažem da će tako biti, samo onako malo da otvorimo na sve strane. Znači, postoji opcija da od njega napravi novog Mila i Mirnisu, čoveče. Razumeš, viš da im sve ispunjava, sve radi. Vidjet ćeš, kažem ti, ja mislim, evo, nastavimo na kladionicu. Čovek koji će izvanično potpisati nezavisnost Kosova će ti biti on. I to će provući kroz novi ustav na nešto trte mrte frte, onda će ti ići gro tih šatroanalitičara preko vesti da objašnjava kako nije tako. Kao što smo objašnjavali da u briselskom sporazumu piše border, što znači granica, a oni kažu nije to granica, nego administrativni prelaz, razumeš? Pa dobro, pazi, o tome ne moramo ni da pričamo, ne znam da li će baš on potpisati, ali godinama se radi na tome, a svejedno ko će potpisati. I de facto jeste, nezavisno, rade šta hoće, ali još de jure nije, pa sad ko će staviti tamo paragraf, kakve to veze ima. Da ne ulazimo sad u tu temu, da li je to dobro ili nije, jednom su pomenuli, zamisli da ostane Kosovo tu, pa bit će nam Hašim Tači za 10 godina predsjednik. Mislim, znaš, to je već za razmišljanje, tu već trebaš da budeš i pragmatik i da ako treba daš put za sebe da bi spasio ono ostalo, što ti ostaje, ali tu mora da dođe neko ko je razuman i ko je zaista državotvornu politiku će da vodi. Jel me razumeš? Pa da, ali pazi, gledaj, ne može tako vidi, zato što na jugu Francuske imaš, koliko ih ima, 6 ili 8 miliona imaš Arapa. I sad Francuzi treba da kažu, tamo onaj deo ko Provence, Marseille i to, aj mi to lepo da otpišemo, šta će nama ti Arapi u parlamentu? Pa to je, brate, tvoja zemlja i gotovo. Pa tamo da živi, ne znam ko, tvoja je zemlja. Na kraju krajeva, ako si ozbiljna država, lako ćeš taj problem srediti. Razumeš? Evo vidi sad, Milan je o tome nešto smo bar pisali, jednom sam se samo uključio pa smo se zezali. Ali sam pratio te emisije. Vidi, više ti konvencionalni ratovi, kao što vidiš i ne vode se, tako, svetski, to je nevjerojatno. Možda u nekoj kataklizmičnoj gluposti, kad je već kraj bio, bi možda se treći svetski rat. Neće. Ovako će biti građanski ratovi. Pazi, sve se planira. Evo, uzimo Francusku. Francuska više nije Francuska. Tamo najmanje imaš Francuza. Uzmi Nemačku. E sad, zamisli ti jednu kulturu, neospodno koju cenim, i Francusku i Evropsku ovde, ono bar što je dobro. Nećemo sad govoriti kako je to nastalo, od koga su pokrali i bla, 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 bla. Ali vidi, ipak tu postoji neki red. I sad od jedan puta, ajde uzmi svoju kuću. Imaš, nasledio si tamo neku zgradu. I tu živiš godinama sa ljudima koji se isto ponašaju svaki dan i šta ja znam, i to je postalo uobičajeno.
jer jedan puta tebi u zgradu dođe pola zgrade ti došli Arapi ili Kinezi ili bilo ko drugi sa sasvim drugačijim pogledima na svet i donose sve ono sa sobom što su tamo navikli. Jel me pratiš? Uh-huh. Naravno da, pričaj. I jednog trenutka ja počinjam se buniti, jel? Da, ajdeš, ali, radiš prirodnu stvar, buniš. Ali ne podržavaju me moji. Ja sam savladan. Tako će se voditi u budući ratovi, bar ja tako mislim. Znači, počet će građanski rat u Francuskoj. Eto, to se pokušao, jesi vidio u Americi kako se to isprobava? Uh-huh. Ma sjećaš se pre nekoliko godina oni protesti u Parizu sa crncima iz onih getova njihovih. Uh-huh, uh-huh. Kako da ne? Ja mislim da je to najlakši način da Amerikanci, Rusi ili Kinezi, jer su to ipak sile tri na svetu, i oni se nikad neće voleti, napravit će tako nešto i oni će naravno kupiti kajmak kao uvek, samo na drugi način. Razumeš šta želim da kažem? Uh-huh. Ja sam, nisam baš puno obrazovan, ali razmišljam o tim stvarima. A to ti uvek ista priča, vidi, suština jeste, ostaje ista, a forma se samo menja. Jeste. Znači, zašto bih ja sad, kao u Siriji, jesi vidio šta su radili? Uh-huh. Sede kući, daju oružje, ovi kupuju, ko pobedi, šta ih briga, neko to platiti mora. E sad, slušajući Trumpa, šta čovjek govori, njemu je glavni problem ne sad Rusija, već Kina, je li tako? Da, vidi, pročitat ću baš kad budemo ti ja završili razgovor u drugom delu emisije, uhvatit ćemo se, baš ću pročitati par tih izjava, opet je bocno u Kinu, ponovo. Znači, baš jeste, se komio znači, na Kinu. Treba mu saveznik, komu treba? Rus. Ne znam, vidjet ćemo, nemoj biti tako sigurno to. To je velika igra, sve tri su itekako velike sile, Kina ekonomski raste do nenormalnih granica, imaju 1.400.000.000 stanovnika, jedina su zemlja koja ima ogroman suficit u trgovini sa Sjedinjenim Američkim Državama i to izgleda Trumpa žestoko boli, jer svaka žešća izjava koju ima bila je upućena direktno na Kinu, baš na Kinu. Znači, pa dobro, boli ga to, a zamisliš da ga ne boli što imaju 18% kapitala Saudijska Arabija, zamisli da povuku te pare iz njihovih banaka, pa oni su momentalno bankrotirali. Pazi, Saudijska Arabija je jedan od najvećih, ako ne i najveći saveznik Sjedinjenih Američkih Država. Znači, sam kako su obarali cenu nafte i da bi Rusima spustili rublju, kako su obarali. Znači, Saudijska Arabija je radila na štetu sebe, gubila na nedeljnom nivou milijarde i milijarde dolara, ili kako oni kažu petrodolara, da bi samo Rusima borili cenu. Dobro, okej, okay. I zašto? Evo sad se vraćamo na pitanje šta ta Saudijska Arabija radi koja bi mogla lepo da... Slabi su, jel tako? Da. Slabi su, mali su. Kad bi ih neko napao, ja ti kažem, za 7-8 dana oni ne bi postojali. Jel tako? Mislim da njih ima 30 miliona, a imaju... Dobro, i šta je to? Pa pazi, nije ništa, ali ne znam uopšte kako su oni naoruženi, nemam pojma. Znam da imaju nafte na ono, ogromno, a ne znam kako su naoruženi, ne znam kako imaju vojska i to. Znaš, nisam upućen u stanju. No, ostavimo sad na nego, to sam sad htio ti napravim komparaciju između naših ovih budala, ovi bar imaju naftu, no, šta mi imamo, zašto to radimo? Nije ovdje samo narod, legendo, ti si mlad, ali vidiš, čitaš, trudiš se. Pogledaj omladinu, pogledaj školu, pogledaj školstvo, pogledaj, a nas sistematski zaglupljuju. Da, to šta nema šta. Šta ti očekuješ od ljudi? Jesi zaista, šta očekuješ? Šta da radi? Pa vidi, pa ne znam, znaš što ću ti kažem, pazi, okej, okay, razumem sve. Nego znaš šta mi dalje nije jasno, pazi, kako ti kažem? Ti imaš, rekao si petoro djece i to, vidi, ti ako svom detetu ili ja sutra svoje deci, ako posvetiš dovoljno vremena u porodici i kažeš sine, ćerko, pa nije to baš išlo tako, stvari su drugačije, i o malim objasniš, teško baš da će oni, kako ti objasnim, uspjeti u toj meri da te zaglupe. Hoću da kažem, ako svako od nas posveti određeno vrijeme za te bitne stvari, da se situacija, bar u određenom broju naših ljudi može spasiti. To ti recimo isto kao ovaj radio, vidiš, ti ja pričamo, drugi ljudi slušaju. Menjamo informacije, menjamo razmišljanja. Ti meni otvoraš vidike, ja tebi otvaram vidike. Širimo jednom drugim poglede, širimo svesti te stvari. Razumiješ što ću ti kažem? E tako isto možeš da radiš sa svojom decom. Niko ti to ne brani, po Bogu. Koliko nas ima takvih? E, to je suštinsko pitanje. Evo sad. Ajde, evo sad još jednu priliku. Mislim, ja sad
Počeo sam ko Milan. Izneseš ti jednu tezu, ja ti dam odno kontratezu. I onda neka, to je dobro, priči. Onda dođemo do ludila i padamo u frku jer ne možemo da uradimo ništa. Tako ispadne. No, ali vidi ovako. Ja radim za 20.000. Žena radi za 22.000. Petero dece, znaš li ti koliko se to pojede? Znači na sedmora. Kao armija. Pa onda ja trčim da radim privatno. Žena ide da trči da radi privatno. Mi nemamo pojma ko su nam deca. Znamo ih likom. Odakle meni vremena? Kad uđem u kuću, krevet, vrišti za mnom. Usput što gubim kontakt sa decom, taj ono što im je potrebno, razumeš? Gubim kontakt i sa ženom, u smislu naše intime i naših nekih grada. Znači, imamo, ugradili smo instinkt da preživimo. Trčimo da platimo račune jer su kamate velike. Joj, ako to ne uradim, doći će mi izvršitelj. Onda mi dođe jedno dete i kuka kako neka tamo ima iPhone, a moje dete nema ni običan telefon, ne samo što nemam para, nego neću da mu dam da se glupira s tim stvarima, a dam mu onaj običan telefon da mi se javi. Za ne daj Bože, ono neće da ga nosi. Onda dođe ćerka koja je u pubertetu, hoće da ide na ekskurziju u Grčku. Ajde ti ne pričam dalje. Jasne. Odakle meni vreme da ja posvetim pet različitih karaktera, iako su moji, i da objedinim sve to, a da nemam podršku, koja je vrlo važna, a to su institucije, je tako, škola. Ma kakvi, pa oni ti rade kontra priču, to si malo prije sam rekao, to si slažem, nema tu. I onda, ajde sad ti me reci ti meni kako, ti vjerovatno nemaš dece. Da. Ali, kako, o čemu, legendo? I onda, i ako uspem kod jednog od njih, on mi dolazi kući, ovaj najmlađi sin, i plače. I plače, jer se ispadne čud, izdvaja se. Ja razumeš, onda dođe da te plače, ja sam nemoćan, a ako odem kod učiteljice, da je pitam što ga ne zaštiti, a po zakonu je ona dužna da ga, je li tako? Uh-huh. Drugo, ona je neki pedagog, ona bi trebala da bude i neki drugi roditelj, mislim, u poznacima navoda, da objasnim. Uh-huh. Vrlo je teško, i to nam rade sistemski. Može narod da se digne i da napravimo ovdje revoluciju, je li tako? Mm-hmm. Prvo što ja ti sad kažem kakvi smo. Prvo bi ovdje, prvo bi svi napravili spisak bar 10 ljudi koga treba da smaknu dok je vreme, a ne odgovaraju. Ovo si u pravu, bilo bi tako 100%. I niko neće razmišljati, nego zamirili smo se šta ja znam. I onda, doći će budale koje će preuzeti vlast i šta smo promijenili? Ne znam, ali znaš kako, ako menjaš, pa jednom ćeš promijeniti na dobro, a ovako znaš da ti sigurno propast, da ti neminovna, pa sad znaš. Nećeš, evo uzmi, imaš devojčicu pa se menjaš, ne možda nađeš pravu i ostaneš sam. Onda moraš sebe da pitaš, meni fali nešto, ali ti nećeš da kažeš meni fali nešto. Da, ko će sebe da kritikuje? Poče to se, to je najteže. Znaš, sad zvučim kao Milan, ono, potopim te do dna. Veći pesimisti od mene. Znači sam teo te pitan, vidi. Nisam ja te pitan jedno pitanje. Čekaj, pitan jedno pitanje, vidi. Ajde se vratimo na početak pa ćemo onda i završiti razgovor. Hoće to da čujemo tebe. Da se ne bi previše širili. Vidi sad, znači ti si u takvoj, evo lično, ti si u takvoj situaciji u kakvoj si. Gro ljudi u takvoj situaciji, tvoja sreća je što imaš petoro dete, što je stvarno za svaku pohvalu, svaka čast, mislim, kapa do poda. E sad, ima gro ljudi koji u situaciji kao ti i ja, većina naših slušalaca, znači 80% Srbije u takvoj situaciji. Jer si ti član Srpske napredne stranke? Ne. A zašto ti nisi član Srpske napredne stranke, a gro ljudi iz ovog našeg korpusa jeste? Evo, u čemu je tu sad spona? Šta? Imaš prirodno gađenje na njih? Sad ću ti nešto reći. Ja sam bio dugogodišnji član Srpske radikalne stranke. Uh-huh. Ja sam se tom čoveku divio. Vučiću, evo iskreno. Mislim, nema šta,
ja podržavam ideologiju Srpske radikalne stranke. Mm-hmm. Onu suštinu. Mm-hmm. Nacionalizam, ali da ne na štetu drugih. Jel me razumeš? Mm-hmm. Da, me neko pogrešno ne razume. A sam onda čuo, kad je Šešelj rekao da za njegovu političku karijeru ne brine dok je god budala u Srpskoj radikalnoj stranke. Onda sam ja shvatio da sam ja tu ovca koju on misli da ću ići za njim, da ga pratim i kad budem išao na klanje. Ne, ja neću. Ja i dalje podržavam Srpsku radikalnu stranu. Njenu ideologiju. Ne mogu da smislim Šešelj. Ne mogu da smislim onu bosanku izbjeglicu, kako se ono rade tu. Onda onu Natašu, ne mogu da gledam. I mislio sam Vučić je taj mlad, elokventan, obrazovan, koji će nešto uraditi. I vidi u šta se pretvorio. Znaš, ja kad tvoj... vidim, ja se gadim. Da li shvataš? Ali ona ljubav. Slušaj, Ratko, vidi, to je suština, vidi. I taj Vučić, ok, on se promenio pazi, ali evo ti pogleda Aleksandra Martinovića. On je bio, recimo, perspektiva radikala. Kako je on tada skakao i branio Šešelja, a pljuvao po Vučiću i Nikoliću, tako on sad brani Vučića, pljuje po Šešelju. Znači, u svojoj srži on je isti, samo je formu promenio. Kako ti kažem, razumeš me? Znači, potpuno isti. Jel se sjećaš kad si rekao to za radikale, da podržavaš njihovu priču, da ne možeš Šešelja da smisliš? Jel si video pre... aj sad malo vreme, ne znam, mjesec i po dana, mjesec dana, ne znam tačno koliko, da je ova Nataša Jovanović, ona je valjda sekretar u radikalnoj stranci, ako se dobro sjećam. Ne znam šta je sad. Bila je, pazi, bila je na samitu NATO-a u ovome, u Turskoj. I tamo se slika sa Đukanovićem, sa onim Dragišićem i s tim ostalim prevarantima. Razumeš, sa Vladom Đukanovićem, šta? Jer nju neko terao tamo da ide. Razumeš šta ti pričam? Malo mi govoriš o nekom srpstvu, o nekoj, ne znam ja čemu. Brat, ideš tamo na summit NATO, alo čoveče. Pa ti... E pa zato ja njih ne mogu da smislim. Znači, razmišljao sam, video sam i rekao sam, ja i dalje podržavam ideologiju, znači statut. Mm-hmm. Da li me, ono što piše u njemu, nek me razume kako god hoće. Mm-hmm. Ali da li veruješ da ja ne glasam za radikale? Ne glasam ni za nikog. Pocepao sam listiće, čoveče. Ali u nešto moram da verujem. Samo ti govorim da su ljudi, koji vode ovu državu, su pogrešni ljudi. Ma to nema šta, to je... To... I ne samo u politici. Pogledaj kako se... Ja, da sam znao da je lako završiti ovaj fakultet sada, ja bih gledao završim i srednju školu, Bog. Ja me razumeš? Da, dobro si rekao. Sad zamisli ta deca i ti ljudi, ti roditelji koji... Ajde, kao prirodno je, jao, sin mi je doktor. Ja odem kod njega i on pita, dobar dan, šta ti je? Si normalan, je došlo kod tebe, ti kažeš šta mi je. Ne daj Bože da je hirurg, pa će on sutra da me operiše. Ili ne daj Bože da položi je za pilota i zamisli daš nekoj budali da vozi avion sa 200 ljudi. Vidi, ja mislim da će se ova nestručnost... nažalost, najviše odraziti upravo kroz medicinare. Jer kako ti kažem, ako ti neko zezne auspuh ili ako ti loše okreći, pa možeš popraviti. Ali brale moj, ako ti ovaj pogrešan organ izvadi, ili ti cepi pogrešnu nogu, znaš. Tu je meni, ne želim ja da ovaj narod razmišlja o politici, nego da razmišlja o faktima, da vidiš šta se dešava. Evo sad su nam promenili ove, kako se zove, zdravstvene knjižice. Da. Ljudi dođu bolesni i tamo nisu zavedeni. Nije ažuriralo penzijalno i invalidsko osiguranje. Jel možeš da veruješ to? Jel možeš da veruješ? Pa, verovo, ne verovo, tako je. Razumeš šta ti kažem? Isto mi se vata, verujem ili ne verujem kada je to istina, nažalost. Znaš šta, teško nama narodu, a s druge strane, opet ću da ponovim. Ja uopšte nisam ljut na ove ljude koji nas vode. Svakim čast. Verovatno bih i ja tako. I oni su svjesni da smo mi glupi kao idioti. A vidi sad, najteže u životu, glupom čoveku nešto dokazivati, onda ti ispadneš još gluplji. Onda kažeš, neka potone. Ima jedna izreka, mi stariji kažemo, kad vidiš da neko tone u govna, ti ga gurni da potone što brže, pokaži mu milosrđe da se ne muči. Eta, da završimo ovo, vjerojatno i neko drugi čeka. Ja se
se kaže, izvinjavam što sam uzeo mnogo vremena, pa ako se neko slaže. I volao bi na tu temu da čuju i ja i druge ljude šta misle o nama kao ljudima koji imamo oči, mozak, razum. Ne moramo da budemo pametni i načitani da vidimo da nešto nije u redu, čoveče. E, znaš šta je tu problem? Problem ti u tome što svako od nas treba pojedinačno da se menja, a zaključili smo ti da je to najteže. Ajde ti priznaj svoju grešku, ajde ja priznam svoju grešku. Razumeš? Ne sam izvučiš kao Vučić. Ne, nego samo kažeš, meni je kriv ovaj, ti kažeš kriv mi onaj. A čekaj, brate, a gdje je tvoja krivica, znaš? I tako se vrti. Kad je rekao da treba da menjamo narod, mislim, i kulturu, pa, i navike. Ne. E pa to bi bilo najlakše, ono, ajde da ih uvezemo, pa da vidimo šta ćemo. Ali to kad bi tako išlo, pošto to tako ne ide, mislim, znaš. Vjerujem, i da uvezemo narod, za 20 godina bili bi isti kao mi. Čak i slobodniji, jer vidi ta Amerika kako... Koliko god ja nju ne volim, ona ima i pozitivne stvari, da se razumemo. I zamisli da Amerikancu kažeš, e, došao si na pregled i kažeš, evo ti $20. Ne bi on to tako lako uzeo. Ne, bi on govori, govori na nižim, nivoima. Jer nema tu kulturu, razumeš? Nema zaista te kulture. Tamo postoji visoka korupcija, oni su to i usavršili, znaš i sam sa lobijima. To ti je ozakonjeno, ovaj... Da, tačno znam ko za koga lobira i sve javno, da, naravno. E sad, dovedeš tog Srbina ovde, dovedeš tog crnca, običnog čoveka tu, i počneš da ga podmićuješ. Pa to, alo bre, ej, ti si ga promenio, kakvi 20 godina, za 5 godina on će vidio, ovde se bre lepo živi. Tako da ima tu velikih problema, nama su... Kroz ratov, eto, 100 godina i ubijali i to nacionalnu svest i biće u nama i šta ja znam. I sad, kako god neko pokuša to da se dignemo na neki nivo, neko to, ovaj, kako se kaže, zna sabotira. Da ustre još više i ako niko to od njega ne traži. Uzmi televiziju. Pa, zar tamo voditelji, dobro, na prvom ne, ali uzmi Pink, uzmi one sportske kanale, ja ih najviše gledam. Pa kao ono, forehanduje... folduje, čipuje, update-uje, mislim, halo, zato postoje naše reči. Ali ne koriste oni to, to je zastarelo. A ti da se namjerno radi. Pa znam, naravno. Zašto me hejtuješ? A ne, ohozme, znaš o čemu pričam, to mlađi ljudi znaju. Naravno. Sjećaš se, mi stariji znamo taj beogradski sleng. Tako je bilo odvratno. Čak smo ali i to iskupili. Viđa se ljudi na to primali. Ljudi vole nešto što je in, odnosno u, što je popularno, razumeš? Viđa da ljudi to vole da se primaju na to. Znači, tad se prodava, eto ti kažeš beogradski sleng, danas se prodaje ta ogromna tuđica sa ovim engleskim rečima i to ti je to. Da, to je vrlo ozbiljno. Pazi, ja sam nekad govorio šatrovački. Mi smo učili šatrovački da nas roditelji ne bi razumeli kad smo u nekoj situaciji. Da, kontam. Znaš, i onda prestali. Dobro, želim sve dobro. Slušao. Ajde, pobičaj, smo se lepo pričali. Važi. Malo smo skrenuli sa tema, sad ćemo se vratiti. Drž se, Ratko, pa se čujemo ovih dana. Ajde, živimo. Bravo. Evo, među vremenu ćemo pročitati... Sam ti zoveš, kod da će dubra. Umeđu vremenu ćemo pročitati par poruka što je stiglo. Ajde, ovako. Dejan nam je poslao poruku, ovo što smo spominjali o vojsci Saudijske Arabije, kaže da je to najveća vojna sila na Bliskom istoku. Dobro da si poslao ovu, kaže da su uložene milijarde u njihovu vojsku, pa ne bi me čudeno ono. Da nedelju dana, zažmure i od samog izvoza nafte mogu da ulože te milijarde u vojsku, nije to neki problem. Ja sam tako nešto mislim, ne znam, ali djelo mi baš da ta Saudijska Arabija, ako već ima toliko nafte, nije baš tako naivna zemlja. Ima ih oko 30 milijona, imaju veliku državu, do duše, teško je ovaj, to sve naseliti zbog pustinje i ostalih stvari, ali oni su počeli, Boga mi, kao i
Jevreji da navodnjavaju i pustinu i sve, tako da nije to baš naivna zemlja. Jedan od najvećih, ako ne i najveći saveznik jednih američkih država. No, šta je bitno? Bitno je da se mi vratimo na temu, dakle, kakav je to profil ljudi i šta se tim ljudima dešava, da li je to zbog ekonomskog, nekog drugog, da li neka najniža strast, tipa, hoćemo da budemo na strani pobednika, takozvanih, pa kao ono, ovi su naša stranka, pa će biti sa njima, puka egzistencija, u čemu se tu radi, šta to čovjeka nagori da se učlani u političke stranke, pre svega mislim na SNS, šta se to dešava u glavama tih ljudi, voleo bih o tome da pričamo. Pre nego što, ajde vidimo ovako, Dušan nam je poslao poruku, kada se radi o ljudima koji su članovi koje kakvih stranaka, najveći broj zauzimaju oni koji nemaju veću ambiciju, od dva piva i dva hleba. Jedan manji deo u kojem su mahom žene se plaši gubitka radnog mesta i nekih drugih pogodnosti, a najmanji deo ima veće privilegije. Sve ih krasi karakter miša i razmišljanje use, nase i podase. Ovi najsiromašniji su spremni da poginu za stranku, ali nisu da unesu drvo u kuću. Pozdrav. Odlično. To da im je parola use, nase i podase, to bi trebalo na sve one stranačke barjake, ja mislim, da stave. A da su ti najsiromašniji spremni da poginu, to si isto u pravu. Ti najsiromašniji, kako to i biva, ginu za te stranke, a ovi lukavi, odnosno pokvareniji, oni kupe kajmak. Baš na konto pleća tih i naravno svih nas ostalih. E sad, ti najsiromašniji, oni su pokvareni u toj mjeri što hoće na konto toga da se ovajde, a boga mi spremni su i dosta sebe radaju. Danas možete, mislim, danas su bilo koji stranci imate daleko više vojnika nego ovih naših profesionalnih, koliko već ima 9000 vojnika. Svaka stranka može više vojnika da izvuče. Tako otprilike stvari stoje kod nas. Milana je napisala zašto bi Zapad, ono pređašnja priča, zašto bi Zapad rušio Vučića. Kaže, neko će reći, Srbija je malo opustošena i očerupana, ma nije tačno, imamo šta da se uzme, otme, proda, pokloni. Potpuno se slažem. Pogledaj samo koliko još po Srbiji, čitavoj, ovoj godini, da ne pričam, ima zemlje koja nije prodata, a koja je itekako plodna. I ima tu još puno toga da se odradi i da se proda. Na kraju krajeva, nama još nisu počeli da kupuju vodu, izvore, to jest izvore donekle, ali nisu počeli nam kupuju reke. I to će uvesti embargo, da čovjek kada bude prolazio pored Morave, Dunava, Save, bilo koje naše reke, neće moći da, ne znam, da se umije ili da se bilo šta da stavi tu vodu u svoje šake. Biće i toga, tako ide, ide ka tome sve. Predrag piše, kaže, slušam razgovor između tebe i slušaoca u vezi računa za struju, gdje se na kraju priče, koje već dosta puta viđenom scenariju pojavljuju svemoćni spasilac koji spašava narod od nepravde. Lepo je to što on toliko brine za građane i za njihove probleme, ali se nije sjetio niko se nije sjetio da mu postavi pitanje zašto ne zaštititi taj isti narod od krađe elektrodistribucije na taj način što umjesto 220 volti isporučuje tom narodu 150 volti. Što zbog slabijeg napora bela tehnika troši duplo više struje i samim tim enormno uvećava račune. Najnoviji predizborni marketing se desio juče kada je objavljeno da će do kraja godine biti obavezna zamjena registarskih tablica koja će građane koštati minimum 4000 dinara, da bi se danas oglasio njegov potrčko ministar unutrašnjih poslova koji je izjavio da će ta obaveza odložiti za 2 godine. Da je Goebbels živ, dolazio bi na časove manipulacije, jer je on za ove manipulatore bio pravi amater. Pa boga mi, dobro, znaš kako, Goebbels je stvarno bio majstor svog zanata, međutim on imao ovakvu tehniku koja je danas dostupna. Da je on imao internet i ova čuda, ko zna šta bi taj uradio. A ovi jesu majstori, mislim, ono, iz ugla svjesnih ljudi, oni su budale, ali zapravo oni budalama prodaju priču i tako uspevaju i ljudi se prže na to i to je nevjerojatno. Jednom prilikom ne znam s kim sam pričao, da li sa majkom, baš svojom ili ne znam s kim, i
Došli smo do zaključka da, pazite, pre koju godinu je bilo da su naši seljaci prosipali mlijeko. Jer država nije htjela da im otkup ili otkup bio nikakav. Mislim, nikakva cena. I ljudi su na zemlju prosipali mlijeko. I šta će sad tom čovjeku i televizor, internet, da shvati da tu nešto nije u redu? Ako ti svoj proizvod, posebno jedan seljak koji je vezan i za zemlju, i za stoku, i za njivu, ako ti mlijeko koje si proizveo, ako ti to mlijeko, ako ti država ne otkupi to mlijeko, a ti mlijeko prosipaš na zemlju, pa ne treba tu neka velika pamet, ne treba tu neka velika pamet da se stvori, da se napravi, da bi ti vidio da to nešto jednostavno ne funkcioniše. Tu ne treba ni televizor, ni internet, ni telefon, ni ništa. Ali čak ni tako čak ne ide, pa mislim, nevjerovatno. Uvozimo mlijeko, što je spominjao slušalac Švajcarske, za nas ono kao iz ove iz Afrike, sirotinju. Ono što ne mogu da prodaju, pretvaraju mlijeko u prahu, koje kao nešto jeftinije, pa takvo mlijeko prodaju. I mi umjesto pijemo naše mlijeko iz naše zemlje, da kažem tako i od naših krava. Ako hoćete da budem malo i bezobrazan, od srpskih krava, mi ne radimo to, ne pijemo to mlijeko, nego uvozimo mlijeko od mlijeka u prahu. Nevjerovatno. Da su ovi naši preci pili to mlijeko u prahu, nekom čini mi se da ne bi onu Albaniju prokletu pregazili. Ali šta ćete? Kaže Dragan, na mestu Putina ne bi vjerovao ni Kini, a pogotovo ne Americi. Moglo bi se svašta na konto ovoga reći. Baš svašta. Još jedno pitanje. Šta mislite? Dule, me čuješ? Je. Zdravo, obećam se ću uključiti, samo što imali smo, čuo si sam slušaoca i teo sam da pročitam poruke, tako da Aj reci mi samo da ne razdužimo, reći ću ti pitam jednu suštinsku stvar. Kakav je profil ljudi koji je u SNS-u i koji se i dalje učlanjuje u tu stranku? Koji je njihov razlog, šta je njihova priroda, potreba, što to rade, šta ti misliš? Pravo da ti kažem, ja ne znam ni jedno, znaš, ali po nekom mom zaključivanju, to su, kako bi, pazi, koliko tu ima preletača, u stvari, ljudi misle da će ulaskom u tu stranku rešiti neke svoje materijalne probleme, egzistencijalne probleme, razumeš? Misliš da je materijalna stvar najbitnija tu? Da je to suština? Tu ti je materijalna stvar najbitnija, pa pogledaj ove samo ove preletače, razumeš? To su sve ljudi koji su već situirani, koji su ušli gore u vrh stranke, šta ja znam. Eno ti onaj iz Novog Sada kod vas. Kako zove onaj Milenko? Kako zove onaj? A, Milenko Jovanov. On nije iz Novog Sada, on iz Kikinde. On iz Kikinde. Taj. Mm-hmm. Da misli ti koliko je on zadojen bilo kakvom ideologijom kada on u demokrate ide u SNS, razumeš? To ti je to. On ti je bio u DSS-u, pa su ga stavili sad kad je došla Sanda, stavili su ga kao za glavnog čoveka pokrajine i vi sad je postao Vučićev potrčko. Pa jeste, eto vidiš, ja mislim da bi on sad za Vučića život dao. To su takvi ljudi, to je, mislim da je to profil. Pa da, vidi, u stvari svi oni idu, ja imam familiju koja je kod onog Popovića. A, ja, taj tek prevar, a? U Rusiji, znaš. Da, taj tek prevar. Prvi su ušli i nije loše, znaš, već su bili na Krimu, šetali se tamo. Tako to, znaš. Tako da, obično je taj materijalni moment u pitanju, znaš. I mislim da ko tu ide zbog ideologije? Kakve ideologije? Pa ko ovdje ima ideologiju? Ma nema nikoga. Nema nikoga, to ti je, znaš. E zašto sam se ja javio? Reci. Oko ovih izbora, znaš. Imam ja komšinicu, ona je građevinski inženjer, radi u nekoj privatnoj građevinskoj firmi. I verovatno je gazda član SNS-a, znaš, ili ako nije, radi za njih. E sad vidiš kako oni, ona nije član SNS-a, znam sigurno, kako SNS koristi ljude koji nisu članovi SNS-a. Ona je dobila od gazde jedan formular da je mora da nađe 10 sigurnih birača za SNS. Da bi ostala na poslu. Molim?
uslov je bio da bi ostala na poslu. Pa verovatno, znaš, ona kaže, ja, ona kaže šta sada radim, rekao, ja ne znam šta si ti da radiš. Prošli, kod prošlih izbora ona mene pitala, bi ti ovaj kao ušao na tamo je listu, što se rekao? Jel tebi bre ovaj, do života uopšte? E, i sad sam ja vidio, na primjer, tu, baš sam na Božić video tu listu, znaš. To ti je samo što nije napisano šta su doručkovali jutros. Razumeš? Znači, sve, oni podaci, sve oni podaci MBG i šta ja znam. Znači, eto vidiš, oni koriste, na primjer, nekoga koji nije član ovaj, nije član SNS-a da bi skupio njima glasače. A koliko je sve to sigurno kad se glasa, i to je pitanje. Ali ja mislim da je tu prilično sigurno, znaš, jer na taj način se ljudi zastrašuju, znaš. I ne bi oni džabe išli ovaj, od vrata do vrata, pa kao dođu, znaš, a ljudi razmišljaju ovako. I meni je rekao, jedan čovjek kaže, ma bolje da im kaže da će glasa nego da je oteran s vrata. Što je rekao, ne oteran s vrata? Ja obožavam da ih oteran s vrata, znaš. E imao si iskustva s njima, a? Pa ka, to, da, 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 ali imaju oni samo. Ovaj, ovaj, kako čovjek razmišlja, znaš, možda će da me zapiše. Možda šta će oni tako, znaš, stavit će me u neki tefter, pa ne do Bog. Pa to ti je ta priča o strahu, to ti je priča o strahu. Jeste, ljudi je najlakše kontrolisati kad viš strah, to ti je taj sistem. Tako je. Ljudi se plaše i to je ovaj, zato se tako i ponašaju. A ja, ja obožavam kad mi dođem na vrat. Onda uvatim pa i dušo vadim na pamuku. I na kraju ih oteram, normalno. E, šta se još vidi, još jedna stvar postoji, ovaj, a to sam čuo, to je iz, ajde da kažemo, iz nekog srednjeg stalaža socijalista. Uh-huh. To je, na primjer, taj koji mi je rekao, je odbornik valjda na Vračaru. E, SPS-a, je li? SPS-a, da. Uh-huh. Evo njih sam saznao, znaš, jednu stvar. Kaže da je, da su ovi razvili izvanredan sistem krađe. Ovaj, kako se to je? Vučić i ova njegova panda, razumiješ? Mm-hmm. Tako da, kaže, ako mislite vi da će to biti bilo šta legalno, neće. Sistem krađe će biti takav da on sigurno pobeđuje i tu nema šta da se... Mm-hmm. Posle ja nešto razmišljam, pa se vratim na one... na ove prethodne izbore, ako je neko prati internet i ovi koji su na internetu, mogli su da vide, na primjer, formulare koje su ljudi slikali potajno pa puštali posle, da vidiš da je toliko prepravljano, da je toliko brljano, a to u stvari nema nikakve veze, da to nije regularno. I pitanje je na koliko je to izbornih mesta urađeno. Tako? Ja se stigli do te formulare. Znaš šta meni, šta je bilo dobro vidjeti? Bilo bi dobro vidjeti, pazi, oni na izborima mogu da cepe određen postotak, a možda bi se čak moglo utvrditi koliko, zato što tu je suština zapravo, ne mogu oni toliko puno da ukradu na, njihova najveća krađa se ogleda zapravo u medijima, odnosno u medijskom prostoru. Zato što neko jaše po televiziji, nekog nema nigde, ok, u redu, ali oni ovaj, upravo u tom spisku birača gdje mrtvi ljudi glasaju, tu oni dobijaju to, razumeš? E. Dobro. To je suština, ovako do, ne mogu ni puno da nađi. Ima, i mogu, pazi, kad oni džakovi, ne idu džakovi, oni idu u centralnu izbornu komisiju. Jo? Da. Ko će to da kontroliše? A oni formulari da je napisano ono sa ovih izbornih mesta to može, i to može samo da se falsifikuje, razumiješ i sve to. Najgore je, pazi, ova opozicija kad su išli tamo, odustali su onog trenutka kad su ih pustili da pređu cenzus. Da, pa, vidiš... Kad bi se neko zainatio i stvarno počeo da pretura po tim džakovima, ja mislim da bi tu svašta bilo. Evo, sad si načeo suštinu priče, ja ću samo dovezati. Vidi, to samo pokazuje da njima uopšte nije cilj da se uspostave, recimo, koliko toliko pošteni izbori. Znači, daleko veći od ovih, ali da budu koliko toliko pošteni. Pošto poštene je teško uspostaviti bilo koji zemlji na svetu, ali koliko toliko da budu bolje od ovih. Nego njegov je samo cilj da se dohvate 5% i da uđu u skupštinu. A znači, onog trenutka kad su oni ušli u skupštinu, sve se povlači. Sjećaš onda kad je SNS vadio one džakove sa listićima? Tako je.
I kad je Toma postao predsjednik, sve palo u vodu. Gotovo, kraj, zdravo. E, to ti je, znači, to je poenta. Vidi, ovaj, moj sin stariji je, kad je bilo ono, ovaj, kad je bila skupština, kad je bilo osvajanje skupštine, on je bio među onima koji su ušli. Kaže, u Ormanima su bile gomile listića da je bio zaokružen Slovom Miloševića. To su onda ovi, ovaj, ma kaže, to je na hiljade bilo. Razumeš? Aha. Da su oni otvarali te Ormane, ovi koji su, znaš, verovatno su znali, pa su zato i otvarali. Razumeš? Tako da to ti je to, takvi su izbori u Srbiji. Znaš? A druga stvar, ovi, zašto ne menjaju izborni zakon? Zašto se ovi ne bune da se promeni izborni zakon? Zato što im odgovara. Odgovara jednima i drugima. A čekaj, šta ti onda to pokazuje? Ti to pokazuje, da li ti to, pardon, pokazuje da sutra, na primjer, ako ove postavi zapad ili svejedno, ako ovi dođu na vlast, oni neće raditi to isto? Hvala Bogu, pa šta si mislio? Pa zato ti kažem, znači... Vidi, to je to. Vidi. Ako sedneš malo i vratiš se u istoriju, ne znam koliko daleko, kad god je neki, ajde da kažemo, ne mora da bude revolucija, ali neka smena vlasti, šta se onda desi? Ta nova vlast uvijek dovede svoje. Nove, je li tako? Tako je. Dovede svoje i onda tera po svom. Ako tu vlast smene neki drugi, ti drugi opet dovedu svoje, razumeš, i teraju po svome. Jedino može, jedino je, kako bi ti rekao, da dođe neko ko stvarno želi dobro ovoj Srbiji. Kome vlast nije toliko bitna kao vlast, nego da nešto uradi za Srbiju. Takvih trenutno nema na političkom scenu. To je. Ja mislim da ih nema. Ja, ako ćemo pošteno, ko je bre zakopao ovu Srbiju nego Aleksandar? Pa to je najveća istorijska katastrofa, pomor srpskog naroda. Katastrofa. Ljudi su ginuli, posle su glasali, šta je bilo, evo ti sad, do čega smo mi došli. Razumiš? I to je to. Onog trenutka, ako dođe neko koji je stvarno za Srbiju, za srpstvo, za ovu zemlju, za ovaj narod, e onda ovako, ja sam uopšte, ja ne idem da glasam više, ne zanima me, razumeš? Mogu, i ovo sam, ovo posmatram kao pozorište. Razumeš? Jeste, kao pogledati ove emisije, pa onda ove konferencije za štampu, pa ove dnevnike koje kakve. To je sve pozorište. Ali vidiš ti da ta čitava priča prolazi, to je nevjerovatno. Oni to ne bi radili da ne prolazi to. Viš da to prolazi kod ljudi, znači... A prolazi, evo, malo pre smo konstatovali zbog čega prolazi. Zbog nekog, da bi se negde neko ogrebo i zbog straha. Razumeš? Zbog straha. Ja, na primjer, da god odem, ako vidim, ako na primjer, obožavam da odem i ove na šalterima da maltretiram. Razumeš? Jer čim vidim da nešto ne valja, odmah nadam dreku. Razumeš? Odmah se posvađam, počnem da ih maltretiram, cinizam, znaš, ono, i to. A to ljudi ne radi. Ja gledam šta mu radi za onim šalterom i ja dođem pa ga branim, razumeš? Pravi od njega ovcu, budalu. Pa ne sme, plaši se, boji se. Ljudi se boje. I to je to. I plus toga, šta ćemo sutra, jel on je rekao, neće biti penzija. Ko reće onaj Krkobat, ako ne budete glasali za ove, nema penzija. A to je, eto, šta misliš, šta su radili ovi penzioneri koji zevaju okolo, kojima nemaju više nikako se zovu. Zamolili Vučića, poslali mu pismo i zamolili Vučića da im spusti penziju još jedno 10%. Pa ne, mislim, eto šta su radili, to je malo posprdno, ali... To je to, pa jest. Eto, to je to, razumeš. I zato ne vjerujem da... Ovi što kao stranci, da oni to nekog smenjuju, misli, oni mogu da smenju, opet će dovesti još gore, dovesti nekog svog, razumeš, kao što su doveli i ove 2000-te. Žinjiće i ovu plaku, razumeš. A čega te pitam, a ko je doveo SNS? Sećaš da je iz Evropske unije Nikoliću čestitano par sati pre prebrojavanja samih listića, da mu je čestitana pobjeda? Slušaj, u odnosu na Tadića. Da sam takva budala ispala.
da nađem na jednom sajtu kompletan Wikileaks, depeše kako je osnivan SNS i koliko para i nešto si zapamtio, nešto nisam. Ja to pročitam i kao ništa i ujutru rekao, ajde idem ja ono da kopiram, odem tamo, nema ništa. Sam tako pogrešio, znaš. A dobro. Sve je lepo, sve se zna da je kako je napravljen taj SNS. Mm-hmm. Napravili bi Amerikanci, bre, njima je trebalo prestati. Ovo je stisli ovoga Borisa Tadića i Zdravlja. A sjećaš koji mi je bio glavni kum stvaranja SNS-a? Sjećaš pokojnog Mike Rakića? Da. Kakav je to bio čovječe zlotvore, šta je taj radio po Srbiji? Pa to sve špijuni. Mislim što su patrioti. Sve bre. Napunio. Ali dobro, njemu pare nisu ništa pomogli. Da, znaš ti da je on čovječe, njega je rak izjeo unutra. On je dao $1,000,000 za operaciju u kancer centru u New Yorku, $1,000,000, i nisu uspjeli da ga spasuje. Pa nisu uspjeli da ga spasuje, sigurno. Mislim, to je samo dokaz da ni pare nisu sve u životu, razumeš? Eto, on je skupljio i na kraju skupio sebe taj kancer i završio. Pa dobro, sad nikome ne nedostaje, jedan svedok manje. Da, kad samo setim šta je Vučić, kad je kad je on umro, pa kako je Vučić govorio da je umro njegov veliki prijatelj, da je umro da je umro onaj. On je zapravo bio ta spona da se SNS izdvoji od radikala i ta spona koja ih je direktno prikopčala na zapad. Baš taj Miki Rakić, on je bio taj igrač. Pošto je on pre toga bio i sa Tadićem govorio da im daje one mandate mimo svih zakona i on je bio taj glavni igrač. Samo da ti kažem, ti radikali, vidim ovaj druga pre toga nešto kao piši slame, što ne znam, ti radikali. I to od početka nije valjalo. Zašto je kad je dobio izbore, nije uzeo predsjednički mandat? Šešelj. Pa kažu da ga je prodao sad. Pa vidiš, to je sve jedna velika nameštaljka. Čija nameštaljka, znaš, ajde, možda je i to nemačka ili američka nameštaljka. Razumeš? Pa svi mi, znaš, žvačeš na velika usta, ja sam patriota, busa se i, a kad treba, nemate nigde. Ma. Je tako? Tako je. Ja se isto s tobom slažem u tom, mislim, oko dosta stvari, naravno, posebno oko toga da glavni problem u našem narodu je taj strah. Znači, to baš sam pokušao iz tih nekih primjera i stvari da utvrdim i mislim da je strah najveći problem. Znači, strah od toga dolazi. Nemoj da se buniš, nemoj popreko da ga pogledaš, nemoj nešto loše da mu kažeš, nemoj, što ti kažeš, zapamtit ćete, zapisat ćete negdje, ma ko će te bre zapisati, gdje će te zapisati, jer su ono... Ne. Mislim, nevjerovatno. Možda oni zapisuju, ne znam ja to, a šta me briga što zapisuju. Bravo, aj da zapisuju, pa šta me briga. Neka zapisuju, njihov problem. Da, neka dođe na vrata, poslije da me pita nešto. Ba. Znaš, ljudi se plaše za egzistenciju, za decu, za školu, da će preživjeti, razumeš? Jednostavno, to je posljedica i prethodnih sistema, razumeš, ali dobro. Ali sad smo postali takve kukavice, bar ja tako mislim da to nije normalno. Mm-hmm. Pali smo na najniže grane. Ja sam koje 94. digo ruke od svega i otišao u privatnik. Znaš ti šta to znači? Nema više ko da misli za tebe, mora sve sam da misliš. Mm-hmm. Koliko ima takvih ovdje u Srbiji koji su išli linijom manjeg otpora, nisu htjeli to da urade ovdje, nego su oni otišli na stranstvo. Pazi sad jedan paradoks. A nisu se tamo obogatili, nisu svi bogati. Ma gdje su bre bogati, žive ko? Nego slušaj da ti kažem, sećam se, pre 2 ili 3 godine, bila je sprovedena anketa gdje su pitali mlade ljude na fakultetima, znači baš mlade ljude su pitali, kada biste mogli da birate između državnog posla i da idete u privatnike, odnosno da vi pokrenete neku, znači da ti budeš šef, da ti pokreneš nešto, ili da ideš na državni posao, mislim da je više od 90% mladih odgovorilo da bi išlo da dobije državni posao. Normalno.
Tamo ti je radio, ne radio, svira ti radio. Vero, ide sad, uđi u bilo koju upravu da vidiš koliko ih ima na poslu. Znam. Razumeš? Pa evo, čuo si malo pre šta je Ratko pričao u centralnoj pošti u Valjevu. 11 šaltera, dva rade. Znači, mjesta za 11 ljudi, dvoje rade. A šta mi je koliko se njih vodi da tu radi preko te pošte, da i ne znaju da im je tu radno mjesto. Nego samo dođe jednom mjesečno i provu karticu. Hvala Bogu. Pa slušaj, znaš šta, neke stvari ne treba ovako pričati, pošto znam ja dosta toga, imam dosta dobri veza, razumeš, i poznanstvo. Evo ti sad, na primjer, kad je bio ovaj mraz, sad ne znam, samo nisam se toliko raspitivao u dubinu, neki put ne smiješ ti da pitaš, da bi ti taj koji počne da ti priča ispričao do kraja. Vladina neka zgrada, upucali radijatori, kaže, pošto je to prazno, razumeš, imaju ni toga koliko hoćeš, razumeš. Pa onda, kad im dođe Milo, uzmu pa potroše pare, izbacuju tepihe, stolove i sve to. I kaže, upucali radijatori, i onda su ove momke koji tu rade kao nosači, išli terali da kuckaju led sa radijatore, zbiraju led, što je to dole step, i parket otiše, sve otiše. Eto, to ti je Jel si video, molim te, hoću još ovo da te pitam, jel si video kako su čistili sneg sa onim pokretnim reklamama na leđima? Jeste, meni su, pravo da ti kažem, ličili na Buba Švabe. Meni su ličili na neke zimske samuraje. I sad pazi, ajde, nema veze, sad to ono doživljaj, znaš. Mrtva priroda doživljaj. A slušaj ovo, i vidim, juče se opet pojavi slika neke žene, nem pojma šta, čiste isto tako sneg u nekom dvorištu, neke osnovne škole ili šta već, i neka mala vrti barjak Srpske napredne stranke. Kakav treba profil da budeš, da nosiš ono i da vrtiš te barjake? Brate, mili čoveče, jesi ti čovjek, šta si, gnjida, šta si, ono, ljiga, slina, šta si, bote? Znači, nevjerovatno nešto. Vidi, ima tu, možda je to i dokaz da se plaši, da im se izmiče tlo. To ne mogu da kažem sigurno, jer ti kad kreneš na takav način da se popularišeš, da koristiš decu, tako neko, sad, čišćenje snega i te tako neke budalaštine, to znači, nije tu nešto baš kako treba. Znaš, ta reklama, ona reklama sa onim kartonima što su držali na leđima, ja vam ti reklama za njih, pa ja ne znam, gledao sam po ovim sajtovima, ljudi se valjaju, bre, smeju se. Ali za njega nije, mi smo, kaže, radimo, čistimo, znaš, i tako dalje, i tako dalje. Ej, pa znači su bili, kad sam spomenuo internet portala i to, uključili su ovi SNS botovi, pa su onda komentarisali kao, šta vi imate protiv ljudi koji čiste sneg, zašto vi niste čistili sneg, kako vi si strašno, vrati, ono. Jedan je napisao, kaže, svaka čast, ja ću uvek, ja sam uvek u zvučnice, to se kaže sa onom, kako reče, kaže, ja mu se divim, a i on je meni dao odo priznanje. A jedan, znaš šta mu jedan napisao? Pa kaže, kad ti dao priznanje, se upišao sreće. Eto šta im rade, razumeš? Već ti ima manguparije po tim portalima, razumeš, tako da... Strašno. Ništa, Dule, slušaj me. Hvala, druže, sve najbolje. Također, živeo mi, živeo sve najbolje. Dragi slušalci, imali smo priliku da čujemo i Duleta. Dule me ovako malo nasmejao, dao je novi ton emisiji, to je dobro. Napravit ću malu pauzu, 10 minuta, odak sebi čaja da sipam. Veki, ako me slušaš, a slušaš me, pusti neku muziku, eto nas za 10 minuta ponovo sa vama.